Ćao ljudi, dobrodošli u 7 Games nas i 1. Danas ćemo igrati Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Sa mnom će igrati moj drug Nikola. Da, ja sam drug, kao i obično. Samo moram malo se čita. Igrat ćemo danas Transit. Imamo mi i ovaj Die Rise, to ćemo snimati malo kasnije. Transit. Priključi se. Evo. Sad će morati malo da se učita. Lepa slika. Da, samo što je sad ovak krvava. Ja. Detalj. Detalj. Ne. Krećemo. 2-2-2. Zombi, dva. A, da. Kako bi je dva zombi? Ne sam ja. Ej. To je to ovi dva. Zetno. Trebamo da napravimo ventilator. Sada neko ovdje stigne. Trebamo ventilator, to je turbinu. Nikom uzmi pad kod telefona. Ok, ja ću joj. Ne boli ovdje. Koli. Ja neću više nijedno dobijem. Daću tebi, pošto imaš malo pati. Ja neću da otvorim ovdje da zavisim. Pa vidjet ću. Ok, onda ću ja da skupim. A sad sam ja ovdje. Pa dobro, ti si tu, ja sam ovdje. To je to prvo ovo. Idemo da. Dobro. Aj, ti stavi. Ano? Znači, ja ću ovdje stavi. Nema ni jedan pat. Sigurno? Da. Da, nema jedan pat. Ulazimo u autobus. Mi smo ovog lika nazvali Pera. Ne znam što, liči nam na Peru. A, naljutim se. Može da se naljuti, ali sve ili će vas voliti. Ali ako želite da se stane, onda samo bacite u njega flešku. Pažno. Samo, mislim, ne flešku, tako mi zovemo. Samo bacite bombu, ono. Koji uspori zabije. Da, i oslepi. Ja, ne. Šta ovdje uvijek? Gdje živite? Ajde, pa dođu živite. Štit. Pa. O, pa da ja sam zaboravio da tu ima onaj pištolj cervijski. Ne. Ti bude? Ne. O, maratonci. Mi ovo ljudi, ovo je zombi, ovdje zovemo maratonci. Još ti poda trče maraton. To koji sam sad ubio se čak. Nisu, ja uvijek svi na prozoru. Ne, nije to ti. Što se gleda? Sad vidim jer... Nemo ti izlaziti u autobus, napad će vas jedni goblini. I ako vam se desi da vas napadnu, udarite ih nožem. To što ako igrate na PS, znači ovim dugnitom ovdje. Tako da možemo da krenemo. Otvori. Koliko je? Ja idu prvi mistir. Evo, s ovim možete da ostavite Peru. To jest vozača. Da. Ovo, Nikola je nas mnogo sreći. Da. Znači, to ruši mnogo dobro. Ne, ovo ste i meni zombi, što meni treba, ja nemam nijedno oružje. Srno živi.
Drži me. Štiti taj. Ajde, zamrži. Kako je? 690. Instant kill. To je dobro. Imam mnogo sreće. Ray gun. Ovo je najbolje oružje ovdje. Ja ne, nemoj. Nemoj ni ti. A pz. Ne, da bi mi odavde. Što? Pa što ja te naduzem oružje. A. Ja znači ja... Ideš u bus? Ajde bre, dađi tamo. Ne bre! Što nemam munice? Budu. Znaš ti tako s loše igrama? Ne, ti imaš mnogo sreće, ja nemam jednu oružju. A ti nisi uopšte zaslužiti. Ajde, žele. Idu. E sad imam žig. No ja ću već dugo. Tomke. Lapa, ili tu idem ja. Mystery box. No ja. Ne, ja danas ljudi nemam uopšte sreće. Ni malo. Napravit ću ti. Jesu. Oj! Beži, beži. Sad bacit ćemo čvanjke. Pus, pus. Okej. Bacit mi štit. Otvori ne. Svi tu partovi, nije spara, ovdje svi tu. Ha? Nije svi tu partovi. Vidi, peta runda čovječu ja. Ja nemam ništa, to sam nikad ne. Evo ti ga štit. Jesi štit izrađuješ, ne? Ne. Pa to uzmi. Dobro. Stavim ga na leđa, neće moći iza leđa da to uzmi. Jesam ja, mi je već s leđa, tako. Leti! Samo ne meti, samo ne meti. Okreni se. Ljudi, nemam sreće danas. Danas uopšte nemam sreće. Dobro, dođi. Otvori mi ono, molim. Šta? Ono. O? Da. Ajmo ovde. Morat ću da kupim ovo oružje, što ne mogu, drugačije. Ovdje da preživim. Ali, no, ovdje ćemo da ostavimo u ovom čošku. Ono je naša čoška. To vreme. Za sada ćemo ostati... Ovo. Mi ćemo morati uskoro da završimo ovu epizodu. Jedno 5 minuta. E sad ću ja jedno sam u štitu. I ja sam štitu mi vidjeti. Ja sad neću, sad ću da ih samo rešetam. Ajde, kule. Sad mogu da vas skidam. Nemate sreće. Ajde. Да. Ну,
Ray Gun. Mach's an. Ich schütze mich in Steht ihr mir, Nikola? Steht ihr. Kannst du es noch? Ah. Wollt ihr zusammen mit dem Joystick? Ljudi, ja sam se ponovo priključio. Da, evo, ja ponovo igram. Ali za sada čao. Vidimo se u sljedećoj epizodi.